Super Boys di Pegart Studio. Pokušavamo da napravimo kao neki redosled, ali ajde, idemo sve u krug. Ti si toliko mlada, ti toliko znaš šta želiš, ti si pretalentovana. Meni je do sada ovo možda najkompletniji nastup. Onako, ne znam šta bih ti rekla, fenomenalna si. Samo nastavi tako, oduševila si me, stvarno, stvarno, svaka ti čast. Ćao. Ja sam na početku odmah videla da ćeš ti da pokidaš. Znači, ti pokreti, baš se vidi da si onako uverena i stvarno svaka ti čast. Ja kada sam čula tvoju najavu, kad sam čula, ja gledam, kaže, pitam Mariju, jel ona ima, koliko godina ima, gledamo, vidimo da ima 16 godina. Stvarno, svaka ti čast. Stvarno ćeš napraviti ogromnu karijeru. Kladim se. Hvala puno. Ćao, Anđela, složit ću se sa njima da je pred tobom velika karijera i da verujem da ćeš tek napraviti nešto. Tako da samo napred i bila si divna. Hvala. Eto i ja još da dodam na sve ovo da krenula si samouvereno, tako si i završila i moram da kažem da mi se posebno dopala tvoja specifična boja glasa. Voljela bih da te čujem možda i u nekim drugim pesmama, ali bit će prilike, sigurna sam, jer pred tobom je karijera blistava. Sigurno. Sigurno. Hvala puno.